ja sam Pećović Adel, dolazim iz Starog Bara i danas sam dobio znači, drugu nagradu za kvalitet maslinovog ulja. Za kvalitet je najbitnije da ima znači, tri osobine, da ima voćnost, da ima gorkost i pikantnost. I znači da je veoma je bitan da se koristi ovaj savremeni metod i način pripremanja maslina kroz pranje, čišćenje, cijeđenje ovim hladnim mehaničkim postupkom i na kraju se vrši ovaj proces filtriranja i separacije. Veoma je bitno znači, da se ubere zdrava maslina i da se pripremi u roku 48 sati, ali je poželjno da bude u roku 24 sata i da se znači, čuva na temperaturi između 7 i 28 stepeni, jer tada znači, ulje ne oksidira i ne gubi znači, ove kvalitetne osobine koje sam vam kazao. Maslinarstvo u današnje vremenu može da bude dobar izbor prihoda, svakako normalno zahtijeva određen rad i angažovanje radne snage. Inače, moja porodica šira se bavi sa ovim nekih 50 godina. Imamo nekih oko 150 stabala.